Dan su kići. Je lajkujete nešto? Vi lajkujete nešto? Uvek. Ja svaki dan lajkujemo i stalno kukaju. Žuti ili crni? Crni neki preferiraju, ali naranđasti je krenuo da se sveti. Ajde, probamo kakvi su. Evo, možete. Može, ja ću crni. I sada probam. Ja stalno pijem naranđu, sada ću crni. Ali stalno. Ja kad sam poslužila drugi naranđom, krenuli su invaziju. A svi su crni. Živjeli. Živjeli. Odlični ste. Osvežavate nas danonoćno i na žurkama i uživamo maksimalno. Samo je problem što nikad nemamo dovoljno. Nemamo dovoljno. Zato je pijac. Zato je pijac ovdje. Da, mi smo uvek darežljive, da. Jeste. Pa šta ćemo onda mi vesno njima da nudimo? Moramo da vidimo vaš asortiman proizvoda. Ovo je interesantan sat, što kaže Ljuba, kod nas je vreme stalo i kod nas je svaki čas prelat, je napravila naša Goca Božinovska. Evo, je sat sa simbolikom. Jeste, jeste. I evo, isto ima jedan lakić za nokte. E, super. To je naša Joka poslala misica. Šta dobijaju sad za to? Epa, evo... Ali se ne računaju sokovi koji ne računaju. Evo, ja mogu da vam dam 4 soka. Biću, eto. Pa daj im 2, ne moraš sve isti. Pa nema veze nek da ona 4. Šta će ona, ja dam 2. Evo, što se mene tiče toliko. Evo, i ja ću da budem darežljiva. Da vidimo šta još nudite. Ako vam treba, naravno još sokova. Treba još. Pogotovo sutra imamo 2 rođendana. 2 rođendana imamo. Tako da Ša ima rođendan i Milan. Tako da mislim da bi bilo lepo od vas i neki poklon ovako da im vi lično pošaljete. Jer stvarno, ako neko kuka i pijete sokove i jure se i biju koje popio više, to su upravo njih dvoje. E pa ništa, onda ćemo da damo evo unapred srećan rođendan. Ja ću da dam evo još... Da, još po 1 flašu soka za obojicu. Pa evo, ja ću da pariram, naravno. Bravo. Da se ne budu stati. Super. E, sad idete na glavnu tezgu. Sad je sašega. Pomaže Bog seljaci. Bog vam pomogao. Dobar dan. Doveo sam vam u kuće me moje. Dobar dan, došli gazdarice. Hvala, bolje vas našli. Kao što vidim, opremljeni ste u folu. Nema šta nema. I slatkog i slanog. Naše ukućane žulja slatko nisu skoro mjesec dana. Jao. Možemo odmah da pregovaramo? Ne možemo odmah. Može odmah, ja ako se skinem. I dam majicu koja je na meni za nekog ženskog iz vaše familije. I još me vidite bez majice, cijela tezga moja. Ne gledam. Ma, znam ja. Ne. Je može tako? Ne može. Milane, kakva će godina da bude? To... Za u sebi. Ne, ne, mogu za tebe da ti vidim u dlan, ali to je mnogo skupo. Pa dobro, to skupo, da će do pile. Pružim u ruku da ti vidim u dlan. Ajde, koji dlan, levi ili desni? Levi. Čekaj. Ne, desni. Dobre, kako ne znaš, gledaš u dlan, ne znaš koju ruku. Da vidim. Znaš kako, ti ćeš da se oženiš u prvo selo preko magistrale. Hoću. Sigurno. To ti je. To ti je 100%. Za par godina. Malo je švalerka stip, ali nisam teo da mu kažem. I čeka ga još dosta burnih veza do tog venčanja. Tako da nisam teo baš sve da mu kažem. Vidite, za ovu tezgu... Da. Da se dogovorimo za sve. Ajde. Da prekratimo to sve. Ovako, ti ćeš da daš tu majicu da se poljubite ti vesno. Tu sve će uvijek. Se zagrlite. Može. Zagrlite se. Za naše farmere sve. E sad, ekskluzivno za vas. Za farmere. Da se zagledajte vas da je poljubite. Za tebe Pink. Ljuba se skida. I daje svoju majicu. Za moje drage farmere, jer ja sam prava farmerica. I ja dajem sve ovo. Isto sve. Evo vam moja majica. Koja je lepa. Tako je. I od mene. Doduše sa mene, pa ćete morati da operete sa punom koji vi pravite. Bro, izvolite. I da se zagrlite vas, da se poljubite tu. Evo. Evo, telo te. Ali okrenite se ovako. Evo. 3 put.
sve za naše farmere. Valja se još jedno. A to je za Prokop. Ajde još jedno. Evo, jer smo se dogovorili i ja sve ispunjeno. Ajde da prekratimo to sve. Dajte torbi, pakujte. Ja sam rekao i prošli put da će se oni pomiriti, samo treba vreme. Tako da oni će se sigurno pomiriti, ovo je neki od tih znakova pomirenja. Iskreno se Vesna i ja nikad nećemo poljubiti, zato što ne zaboravljam stvari koje je izrekla. To je jedna od mojih glavnih osobina da nikad ne zaboravljam. Ako se bude normalno ponašala, ono što može da se promeni u našoj komunikaciji je samo da ja budem sasvim normalna. A ako se ne bude ponašala, mislim, i na to postoji pandan, pa da vidimo kako ćemo. Nadam se iskreno da će ona da se unormali, jer je u ovom slučaju ona ta koja greši. Ajmo, gotova pijaca, ajde, ajde! Meni kao gazdi je bio cilj da odnesem kući sve što su moji farmeri tražili i zahvaljujući divnim seljacima i divnim prodavcima sa svih tezgi, kompromisu koji smo pravili i uopšte dogovoru, ja sam ispunila svoj zadatak i farmeri su pre.